Dobrodošli, ova emisija Nije lako biti ja i danas ćemo saznati kako izgleda život jedne javne ličnosti. U pitanju je Nela Bijanić i njen sin Oliver Mijanović, dakle dečko koji se takmiči u Zvezdama Granda, pa da vidimo kako izgleda jedan njihov običan dan i evo nas kod njih u kući, pa Nela nas čeka, mi malo kao i obično kasnimo. Evo, stižem! O, dobar dan. Šiljenzi moj, gde si dušo moja? Ja te od Miloša tako zovem, dobro mi došao. Ja kažem i malo kasnimo, ali to nam je nekako postoji običaj. O tome ćemo razgovarati kad se završi emisija, pošto sam ti ja ona nekako vojnik kroz život, znam tačno da pratim tuđe vreme i želim da se prati moje. No dobro, pošto te mnogo volim, sve ti opustim. Zato što si ti vojnik kroz život, to ćemo sad da vidimo, mnogo se priča o svemu tome, pa da vidimo mi šta ti to sve radiš u jednom svom običnom danu. Izvolite, veliko mi je zadovoljstvo. Ako samo mogu da vas zamolim, jedna molba na samom početku. Ako možete da se izvijete, ako nije problem. Da se izujemo. Tako nije problem. Mislim da neće biti problem. Kod tebe se ne ulazi... Ne, kod mene se ne ulazi u buven. Čekaj, ti sigurno da želiš da se izuvamo, pošto možda neko od nas ima pocepane čarape. Pa ne. Nema to nikakve veze. No, ništa. Ništa, ajde, kako gazdarica kaže... Nemoj tu gazdarica, ne volim taj termin gazdarica. Pa sad, mi smo tvoji gosti, pa ako gazdarica kaže da se izuvamo, evo mi se izuvamo. E, hvala vam, hvala vam. Ajmo, idemo, izvolite. Pošto smo se izuli, sve je završeno, sad se ovde lepo smestili kod tebe i ajde krenemo to, sa tom pričom, koliko te i dalje smatraju jednom od najpedantnijih žena na estradi, to se prepričava već decenijama o tome kako se ulazi u tvoju kuću, kako je kod tebe sve sređeno, pa ti nešto radiš drugo osim što držiš metlu, krpu i briska. Pa ne, to ispada tako da je to non stop radim i da briska, međutim to Žiko nije tako. E, o tome ja pričam, da se mora voditi računa. Da ne može neko da ostavi duks tu, ako mu je mesto ovde. I sad ja ispadam možda za nekog, jao, ko bi živio sa ovom ženom. Ali to uopšte nije tako. Kad ti znaš svoje, gde trebaš da odradiš, šta trebaš da radiš, da ja ne idem ni za kim ovde u kući, sve bude kako treba. Svojevremeno, pre par godina sam prodavala kuću i agenti kad dođu pitaju me, izvinite, gde vi živite? Zato živimo u ovoj kući. A gde kuvate? Pa rekao, kuvam u kuhinji. A oni su valjda, ne znam, valjda su pomislili da imam nešto vani, možda neku letnju kuhinjicu ili nešto. E, o tim stvarima pričam. Znači, kako ste uradili posao, znate, to vam isto ono kako čovjek farba ogradu, recimo. Za sobom mora da pokupi. Ali tako, Žiko? To su neke osnovne stvari, ljudi. Da ne ispada ono, ja sam sve vremeno, doduše, da ne ispada sam stvarno veliki bauk po tom pitanju. Verujte da nisam. I nisam bolesno pedantna. Smatram da sam samo pedantna. To sam uvek pričala svoje vremena Minimaxu, gde sam čest gost bila kod njega. I nije prošla emisija, a da me to nije pitao. Jer si još uvek onako bolesno pedantna. Neko, nisam bolesno, nego sam samo pedantna. Sad, zato ti kažem, decenijama se već priča o tome. I onda ako tebe pitan kako izgleda jedan tvoj dan uopšte, mali mi je dan, Žiko. Pretpostavit ću da ti non stop brišeš, ali ne, izgleda ne. Uopšte nije tako, uopšte nije tako. Ja sam osoba prvo koja je jako aktivna, da ne kažem hiperaktivna. Ležem rano kada nemam obaveza, znači ja sam već u 10 u krevetu, s obzirom da se mozak hrani, da se puni od 11, onako sa tim nekim glavnim materijama, što bi se reklo, od 11 do 02 posle ponoći. Ne sad zbog toga, nego inače, da ne bude i to da presedam možda. Ali ustajem jako rano i neverovatno je kad su mi stari ljudi pričali da se mnogo obaveza ujutru rano do 12 sati završi. To je nenormalno koliko stvari može se završi. Ali s obzirom da jako puno obaveza imam, dosta je stvari što se tiče svakodnevnog života, što se tiče dece, jedina sam koja čuva decu, jako mala idu u vrtić, a Luka je tek krenuo pa se privikava. Ne baš onako sjajno, ali nadamo se da ćemo i to da uspemo. Znači, upornost naravno uvijek daje neke dobre rezultate. Što sam htjela da kažem, volim da šetam, bavim se cvećem u dvorištu. Svo osobno cveće sam pre par godina podavala svojim drugaricama. Smatram da je dovoljno ovo što imam u dvorištu. Čovjek prosto kako godine idu treba da pazi malo i na sebe, ono što bi se reklo. Kad sam bila u Australiji prvi put, na primjer, jako mi je bilo čudno kad sam ulazila kod njih, pošto mi volimo to malo da je tako, iskinđorimo, imamo lampe, imamo cveće, imamo neke figurice itd. Ja sam vukla celog života, proputovala sam ono što bi se reklo Evropu.
i svet i tako dalje. Uvek ponegde nešto kupiš. Sve sam ja to Žiko moj podavala, iskreno ti kažem. Kad sam videla u Australiji da prosto imaju dvosjet, trosjet, fotelju i televizor. Znaš ti kako je to lepo kad treba da radiš generalno? Milina. Nemaš to, nemaš... Opet očišćenje. Ali ne, ali hoću ti kažem da nemaš nešto puno da pomeraš, da radiš, da li me razumeš? Kapiraš, nisam baš u toj meri da imam tri stvari u dnevnom boravku, kao što, evo, se da videti, ali sam dosta smanjila Žiku. Dobro, ali ti si u jednom momentu i malo zapostavila svoju karijeru. Sam i ne želim, naravno. Je li to bilo zbog Olivera, zbog odrastanja, ili ti jednostavno bilo svega preko glave? Ne, nikad ovaj posao ne može da vam bude preko glave u toj meri, da vi totalno stanete. Ne, naravno da ne. Ja i tada, kad sam se medijski malo povukla, naravno posvetila sam se Oliveru i njegovom obrazovanju i verujem da uopšte ne želim, zato što nikad nije kasno da se prosto vratite i životno kažem, nikad nije kasno i nikad nije rano za neke stvari, tako naravno ni za ovo, eto mene ponovo tu, ponovo sam snimila single, ponovo duet, tako da a pazite, to vreme koje je posvećeno vašem detetu nikada ne možete da vratite. Evo kažeš, nisam bila medijski zastupljena, a radila sam. Misliš? Bila sam zastupljena na terenu. Da. Misliš li da to, ako radiš na terenu, a nemate u medijima, odmah znači kod nekih ljudi propala je, nema je, ništa ne radi. I uopšte, kako se nosiš sa tim komentarima da u jednom momentu si na vrhu, a onda te opet svi zaborave? Znaš već kako to ide kod nas? To je normalno, Žiko. Ne samo u našoj profesiji, ljudi, pa to je normalno. Šta bi ti posle vrha? Pad je neminovan. Pad je neminovan. Ja sam nekako od onih pevača bila koja je stepenik po stepenik gradila. Nekako to mnogo volim što i Oliver, tako moj sin koji je krenuo mojim stopama, tako isto ide. Stepenik po stepenik, čvrsto. Znaš, ono, temelj da bude jako čvrst. Posle već polako da pušta korenje. Nekako je, mislim da se čovjek tako mnogo duže zadržava na estradi. Nego ono, bljesneš preko noći i prosto te nema za 5 dana. Dobro, bile mnogo koleginica, to je pevačica, koje su nekako krenule kad i ti i snimile po jedan single, bile su u to vreme mega popularne, danas više i ne rade. Pa eto vidiš, znači ima i toga. Ne znam konkretno na koga misliš, ali jeste, znam da ima koleginice i ali ne znam, ja nekako, meni to uopšte ne smeta, razumeš, možda se napravi pauza i godinu i dve. Nekada smo, Žiko i sam, znaš, snimali po 10 pesama, na CD-u je bilo. Sada je to veliki biznis. Raditi toliko pesama stvarno je veliki biznis. Pretpostavljam da oni koji prate i moji radi i nebitno mojih kolega, mnogo se ulaže, a situacija baš nikako treba. Kako sad gledaš na taj svoj... Aha, vidi ko nam stiže! Dobar dan! Kako si? Dobro ti? Srce moje, moja kokica stigla. Jeste stigli iz vrtića? Kako je bilo s obzirom da si kre... Kako pliva? Daj, srećo, da vidimo. Kako si... Bravo, baci 5. Baci 5, bravo! Kako se zoveš, kokice ti? Luka. Odakle si... Koliko ima godina? 2. Samo 2. Odakle si došao? Od Latina. Šta si nam napravio? Si pravio tamo nešto sa drugarima, Koko? Hoćeš da pokriš šta si pravio tamo? Da vidimo šta si pravio, srećo. Šta si napravio, Kokice? Da moram ti šta? Ajde, jao, pokaži Žike, okreni Žike da vidimo šta si srećo. Vidi ovo, ovo je moje. To je moje, to srce. Plavo je njegovo srce, jao. Čekaj. Evo ga, ovo je on napravio od plastelina. Kaži tamo da se... Srce od plastelina. Kome si to od srce napravio? Kome si to napravio, Koko? Sam. A sam, ali kome si doneo to srce, srećo? Mami, bravo, baci 5. Baci 5, mili. Bravo, srećo. Ma bravo, Luka. Jel te zove Nana? Jel te zove Nana? Jel te zove baka? Jel te zove Nela? Strikno Nana. Nana, ne volim da me niko tetka, da me strina, da me ovo, ono, sestra i tako dalje. Znači, jedino Oliver mama i majka, kako god i to. I naravno, unuci, Nana i to je to. A ne baba? Svi ostali Nela. Zato što i on moju mamu zove Nano i nekako je tako to prešlo i na mene. Ja sam rekla, ok. Auto. Ima to neki auto. Evo, onaj sveće što, onaj što, kako se zove? Čekaj, to mora tamo, to je tamo. Aha. Jel može ovaj? Pa ne radi. Kako ne radi? Pa ne, treba da se otvora, on se vozi, vidiš ovako, on se vozi tu. Dole na parketu sreći. Sad, evo, naslednik što se tiče posla, što se tiče kuće, što se tiče svega, to smo već pričali, to je mladi gospodin pored mene. Jeste. I jesi li ponosna? Ne. Nema veze, to je... Pa ima samo 2, Panela ima samo 2. Da, ima samo 2. Ima samo 2.
Sad ne srećo, neka ga sad opet. Posleđe. Evo, ovo se dešava svaki dan. Koliko si ponosna na to što je izrastao u ovakvog čoveka, polako, ali sigurno, kao što kažeš, stepenik po stepenik gradi svoju karijeru. Da li ti moj osmi govori sve? Znači, da pitam njega. Srećna, ponosna. Volim što je krenuo mojim stopama. Doduše, malo sam iznenađena, s obzirom da je bio u tenisu 10 godina. Kad je rekao prijavit ću se za Zvezde Granda, ja šok. Ali, znaš kako, najveći uspjeh za roditelja... A mislim da će se to desiti. To više nemoj da radiš sreću. To više znači u čašu ne. Najveći uspjeh za roditelja je kada ga dete prevaziće. A ja mislim da će to i takako biti u mom slučaju. I za mene kao roditelja mislim da nema veće uspjeha. Ona je mnogo teže podnosila svako tvoje pojavljivanje u takmičenju iz kruga u krug. Tremu imala nego ja, da. Mislim, imao sam ja, da ne kažem tremu, naravno, u svakom krugu, ali... Mislim da je ona imala veću i supruga, naravno, nego ja. Kada pričamo o Neli i o svemu onome šta je uradila, evo u jednom trenutku rekla da je deo svoje karijere zapostavila zbog tvog odrastanja, zbog svega i napravila je akademski obrazovanog građanina, zatim dobrog čoveka, to smo već rekli, jer za tebe, kogod te sretne, kaže da si lepo vaspitan, odlično ophodiš prema ljudima, da se odlično snalaziš pred kamerama, a opet si skroman i da je to možda i mana u ovom poslu, to je, pretpostavljam, i ona ti je mnogo puta rekla. Pa generalno ona je neko koja, mislim, ne mogu kažem zapostavila, ali jeste zapostavila svoju karijeru i posvetila se mom odrastanju, mom školovanju, mojim treninzima, ja sam igrao profesionalno tenis i mislim da ću na tome da je budem zahvalan do kraja života. Dobro, ti si bir mirno dete, je li tako? Jeste jedno mirno dete? Aha. Ali te sluša Nela? Aha. A ti nju? Aha. Aha, sve aha. Sad ti kaži Nani, šta si ti Nani? A kaži kuka šta, sreća i šta još? Napoleon, Nani, Napoleon, srce moje. Zašto kažem Napoleon, Žiko? Zato što jedan čovjek koji nam je nešto gledao ovako u kućnoj varijanti što se tiče tih horoskopa, kaže da je sjajna kombinacija, dupla vodolija. Kombinacija u smislu da će koristiti i mozak i snagu. Da nema lepše kombinacije i jače. Stalno pominješ horoskop, to nešto kao neka tvoja... Vidi, ja sam klasična rakonja s jedne strane. Znaš, i s druge strane sam lav borac i nekako sam osoba koja nema sredine. Pazi, tipična sam i to je to. Uživaš, Luka. A kada si krenuo u sve ovo i kada si joj saopštio, kaže, ona se iznenadila, otkud želja za pevanjem i to je pretpostavljeno bilo preko noći, ništa nije sad to nešto... Pa nije baš preko noći, mislim da to ljudi ne znaju generalno. Ja sam neko koji je provodio mnogo vremena i sa njom po nastupima, po emisijama. Čak mi je rekla da je dok je bila u 8. mjesecu trudnoće da je radila koncerte, tako da nije ni čudo što sam ja počeo se baviti tim poslom. Ali generalno kažem da je to nekako... Ja kada sam išao na treninge, ja sam slušao Sašu Matića, Šabana, Đanija, sve naše pevače narodne muzike generalno. I to je nekako bio moment kad će to eksplodirati da ja počnem da se bavim tim poslom. I jesi zadovoljan? Generalno mene da je neko pitao pre 7-8 godina da ću se baviti profesionalno, rekao bih da ne, jer mi je tad bila prvo na tapeti, bio mi tenis, prva moja ljubav. Tako da, to je spontano došlo. Jesi li zadovoljan? Jes, i tako. Idem polakim koracima, korak po korak, stepenik po stepenik i mislim da je to nekako bolje, jer uspeh preko noći se ne gradi za jednu noć, nego godinama. A znaš kako kažu, svi se prijavljaju Zvezde Granda da bi postali zvezde, a ne shvataju da tek nakon tog takmičenja treba da se dokazuješ. To je isto ona priča, izvini, ali što te prekidam, isto ono, snimiti pesmu. Zašto snimiti za Fioku? Tek ti predstoji mukrtopan rad, što bi se... Marketing, pojavljivanje, promovisanje pesme. Ti nešto najavljaš novo, koliko ja čujem? Pa, da. Snimili smo ovaj pesmu, sad čekam da se spot montira, pa za nekih, eto... Da kažemo, dve nedelje će biti objavljena reklama u mojoj matičnoj kući Grand. Dobro, zaradilo se od prve, čim se snima drugi single. Odnosno treći, drugi, da. Žiko, radilo se, ne radilo se. Mora da se ulože u sebe prvih par godina. Ali to neće svako reći. Seti se sebe na početku svoje karijere. Makar se pozemljivala. U jednom trenutku...
malo par mjeseci neki posao stao. Ne neki, nego posao kojim se bavi je nešto stao i onda nešto je bio malo i razočaran. I šta snimati, ulagati? Ja kažem, moraš, povratka više nema. Ali se sjećaš svog početka, koliko je tebi bilo teško i da li ti je bilo teško uopšte? Kako si došla i rešila, evo ja sad snimam, kako si došla do prve pesme? Prvo sam sa 15 godina sam počela da radim svadbe, restorane. Pre toga sam radila jako mlada. Prvi glas Pomoravlja, Podolje, u to vreme sam živjela, pošto sam rodom iz Smedreva. U to vreme se to tamo održavalo. Obično sam i pobeđivala i uzimala jedno od ta tri mesta. Šta sam htjela da kažem, da bi se kasnije preorijentisala, i čak sam pevala zabavnu muziku, da bi se kasnije preorijentisala na narodnu muziku, ali sam nekako zacrtala svoj stil. Rekla sam, prvo moraš da izučiš zanat. Šta to znači? Moraš da pevaš po restoranima, hotelima, diskotekama, svadbama, nebitno što god. Onda moraš da kupiš stan u Beogradu. Zašto? Da bi bio u centru zbivanja. Ako nisi u centru zbivanja, onda nije to ta priča. Odavde sve kreće, odavde se potiče. Sve je to moj život. Znaš ono kad nacrtaš neku priču, zbog čega ti je kažem vojni kroz život? Prosto sam napravila neki sebi svoj plan, razumeš me? Jer ako nemaš cilj, ne znaš kud ideš. Naravno. Znači, i sad nema tu imam para. Nema. Mora da se ganja cilj, mora se ulagati i mislim da se upornost, volja i ulaganje kad tad Žiko vrati. I došlo do prve pesme. Tako je. Sve za tebe. Naravno, pesma koja je fenomenalno prošla. Evo, to može i onda kaže na nastupima da se traži. Evo se po par puta na večer. Mislim da je to sjajan odgovor. Pokazatelj, da. Da, pokazatelj da je pesma prihvaćena od strane publike. Tako. Mislim na tvoju prvu pesmu. A moja? Mislim, srećam par, izvini. Ne, sve okej, kažem i za tvoju prvu pesmu. Kako si došla do prve pesme? Kako sam došla? Pa, bila sam pevala sa Patalom i sa Menekom. Oni su to vreme harali, znači imali nastupe, hoću reći svadbe i tako dalje. E onda su oni mene pozvali, ja sam bila sa njima, boga mi, par godina. Pozvana sam u Tašu da pevam svadbu ovde u Beogradu. Tu je bio Novica Urošević kao gost. Njemu se dopalo moje pevanje. Sa njim sam snimila dva CD-a. Međutim, s pravom mogu da kažem, uz dužno poštovanje svih u diskusu i naravno i Novica koji mi je dao sjajne pesme, ali neko kao početnik, u to vreme harali, ne znam, Zorica Brunsvik, Vera Matović, što sad kao neka Nela Vijanić mala se, što bi rekla, Lepa Lukić juče se ispilila i tako dalje, već ne skida se već kasnije, ne skida se s televizije i tako dalje. Nekako svojom ličnom kartom, i nisam imala nekog medijskog prostora koliko bi možda trebala. E, svojom ličnom kartom smatram pesmu Mi smo srećan par koju radio Hasan Dudić. Eto, s pravom to mogu da kažem. Da, ali si prošla kroz tu fazu šta hoće ova mala, još jedna u nizu, neće ona dugo trajati. Ne, dođi ti kod mene. Jesam, Žiko, šta da ti kažem, ali nekako karakterno, mentalno sam jaka. Ne znam kako bi ti to objasnila. Nije baš da to u početku nije uticalo mene ko je šta rekao i tako dalje, ali vremenom posle, jako brzo, posle par godina sam se ja navikla na sveta i shvatila sam da prosto jednostavno i onaj kad je najbolji, za nekog tamo bude najgori. Ma ne, kako god da uradiš neku stvar, da li je pozitivno ili negativno, uvijek će se pisati o tome, ili pozitivno ili negativno. Tako da. Tako i njega savjetujem, čak i moju snaju, da ulazite u taj svet show biznisa. Auto pad u travu. Stvarno? Pa ko je bacio auto u travu, srećo? Ko, kokice? Luka. A ne ona. On je ubacio u vodu. Jeste, srećo. Evo, on je napravio ovu reku da može da ozi po reku. On je na telefonu. On je sve... Upao u travu, u cveće. A u cveće, ono je na telefonu, što ne, auto što je pao. Jeste, srećica, ali to je prošlo. To će nana sutra ti nađe, može? A gde? Može, pa negdje na telefonu ćemo da tražimo, srećo, može. Evo da su u kuhinji i ti voliš da kuvaš, nekako se to i od tebe i očekuje. Ali pazi, jesi mi kao mlada ono volela, razumeš? Doduše kad sam se udala, šta je moja mama meni rekla? Nemojte da ovo čujete sa strane, to je znači Luka, znači on je glavni ovdje odgovorni. Šta sam htjela da kažem, moja mama je rekla kad sam se udala, da li ćeš ti znati da ispražiš jaja svom mužu? A ja vidi, nema što ne znam sada. To jeste bilo tada. Vidi, ja sam se udala u 22. godini. Ja sam relativno mlada bila, razumeš mi sve to i nisam znala nešto pretjerano puno. Ali sad sam ekspert u kuhinji. Nešto sam ekspert. Znam sad kako će se to nekom zvučati. Nego što sam i brza, a pride što
za mnom se odmah čisti. Nema da, kao što bi rekla moja drugarica, sedi tu i kaže, Bože, nema, moja Lidija kad sprema tortu, znači to je sve zamazano, to je haos, to su sudovi. Ja to odmah perem, stavljam, pakujem. Tako da se sve to nekako brzo završava. A pošto te mnogo gotivim i volim, za tebe i tvoju ekipu sam spremila jedan specijalitet koji sam svojevremeno spremila na RTS-u kod WC dok je još bio. Toliko je jagma bila za tim specijalitetom koji je toliko jednostavan, ali toliko dobar da čovjek za svaku priliku može da ga spremi, a da se prosto ne postidi. Onako kad ga vidite, kao iz burde onako izgleda. Evo, mi ćemo samo sada finiš uraditi, a to je sljedeće. Izvadit ćemo taj specijalitet koji je skoro gotov. Ja ću samo da uzmem ovako. Kad si tu ustala da sve to spremiš? Jel to svaki dan tako? U 6 sam ustala. Kod mene je već ručak spremljen do 10 je spremljeno sve. Zato što imam posle drugih obaveza i to prosto mora biti. E, sada ja ovako... Ja već osjećam miris. Vidite kako to izgleda lepo. Objasnit ću vam posle šta je. Kako svaki muškarac to može da spremi koji se spremi za 15 minuta. E, s obzirom, pošto sam jako praktična. A jel voliš muškarce koji kuvaju uopšte? Jel voliš da muškarac bude u kuhinji? Jel dozvoljavaš nekome da boravi osim tebe? Može, može, ako zna. Iako je ono pedantan, što bi se reklo. Rukavice obavezno koristim, da ne trošim vrijeme da perem ruke. Znači, odozgo ćemo da tako. Nema Bože žiku, nego je to prosto tako. Moraš da obratiš pažnju na sebe. Ja su veliki komadići, ali ja prosto volim. Mislim, ne spremam ovo svaki dan. Znam da je holesterol malo, mislim, onako ono pojačan, što bi se reklo. Ali vidite kako to izgleda. Znači, to je tvoj čuveni recept i šta sve to ima? Ajde vidimo ovako, ja baš nešto i ne vidim odavde, ali osjećam miris. Samo sekundica, a to je sljedeće. Znači, uzmete zavisi koliko imate gostiju. Uzmete 2 kg mesa, malo vrućka, sto okolo, e tako. Uzmete 2 kg mesa od vrata, stavite u pekač. Ne treba vam znači ni ulje, ni mast. E, da ne biste razmišljali, pošto neka mlada domaćica i tako dalje ne barata baš dobro kad je so u pitanju, pa onda presoli i tako dalje, najbolje da kupite supu od pečuraka. I znači, kako ređate? Znači, nemate ni mast ni ulje dole u pekaču. Stavite red od vrata, jedan red od vrata stavite, naravno. Preko toga pospete pola kesice supe od pečuraka, poređate red slaninice, od ozgo kačkavalj. To sve, da znam, Žiko, nije ti dobro, da vidim. Od ozgo poklopite sa onim ostatkom mesa i na kraju izmišljate onu jednu veću pavlaku. Ne znam sad koliko beše to ima, nemam pojma, nebitno. Ma ona veća pavlaka, ne najveća, nego ona srednja, 400, tako beše. I sipate jednu kašiku brašna, to sve lepo izmešate i zbog toga ovo izgleda ovako belkasto i daje neku kiserkastost ovom specijalitetu i naravno na kraju ponovo kačkavanje. Toliko se brzo sprema, veruj mi. Pazi, meni ide voda na usta. Ono što bi se reklo, da ja u principu ne jedem hleb. Znači sve jedem bez hleba, 90% hrane jedem bez hleba, ali ovo moram da umočim onako. Zamisli kad to sve pomalo opusti. Pa idi bliže kod to da poližeš prste. A jel svakog dana ono tvoj posao da to spremiš ručak, bez obzira što eto, često pominjamo Snaju koju ćemo upoznati kasnije, nekako si rekla da kada je ona ušla u tvoju kuću, tebi je svanulo i da si toliko ponosna na nju što može da bude dostojna nasljednica. Znaš, ono kao Snaje i svekrva, ali... Vidi, mnogo je volim. Jednostavno volim što mi ona Snaje. Ne znam kako bi ti sad to objasnila. Kad je došla da živi tu... Znaš kako, svi smo se mi navikavali, iako oni imaju svoju intimu, ja svoju i tako dalje, ali prosto smo svi u jednoj kući, svi smo se mi nekako navikavali jedni na druge. Pa... Znaš, ono, obično bije svekrv u loš glas, jojmo da mi rasturi brak, odvešćemo od svog sina i tako dalje. Međutim, i ona je to isto mislila u početku, međutim, kako je vreme prolazilo i kako me ona upoznavala vremenom, prosto nije mogla da veruje, pa ne znam kako će sad to zvučati, da postoji takva svekrva. A što to znači? To znači u prevodu, ja ginem za njih. Znači, Žikon, ja kad nešto zacrtam i kad imam neki svoj cilj, ja ne gledam prepreke, kod mene nema prepreke. Cilj i to je to. I on je to skontala, tako da slažemo se sjajno, mogu ti reći. Što se same kuhinje tiče, naravno, mi funkcionišemo kao jedna ekipa i nenormalno se dopunjujemo.
I kad su srećne stvari u pitanju, i kad su tužne, i kad treba da se radi, kad treba da se sprema, znači dogovaramo se ko je slobodan, kupuje, ko je na terenu, sprema, ko je slobodan, čuva decu, ko može. Znači, sjajno, kao neki fudbalski tim. To je danas redkost. Jeste, Žiko, redkost. Da, jeste, Žiko, jeste, jeste. Pa nije, dobro, mislim, zajedno nisu zajedno. Pod istim krovom. Da, pod istim krovom, tako bolje rečeno, da. Ovo, pa šta da ti kažem, ja često kažem da bi volela da... S obzirom u kom ludom vremenu živimo, da bi volela da je više ljudi koji tako funkcionišu kao mi. Jer veruj mi, gde nema zdrave komunikacije, ne može da ima ni sloge ni zdravog života. A u kuhinji, pazi, u kuhinji Natoša vrh. Kad je došla, normalno je ona je bila mlada kad se udala i tako dalje, došla je pre 8 godina. I sad neko komentariše, vidim u porukama, aha, čekaj malo da prođe, pa ćemo da vidimo kako će se slažu kad bude prošlo. Pa čekajte ljudi, koliko treba da prođe? Ona je ovde 8 godina, koliko treba da prođe? Ali dobro, ne pravdam se, nego prosto imam potrebu da kažem nešto. I kad je došla, znala je naravno da sprema. A sada, moji, parla. Parla kako sprema, fantastično. Da, ali Oliver je jednom prilikom rekao moja mama je zmija, pa je to bio naslov svuda, misleći na tvoju hrabrost i sve ono što si podnela zbog njega. Da, znaš kako, možda je hteo da kaže zmaj, uf, ali možda mu izletelo ono zmija i tako dalje. Jeste, pa jako sam požrtvovana, naravno, svi oni to dobro znaju. Oni rečenicu nisu završili. E, treba... Znam šta treba, gotovo, ja ustajem, ja krećem u akciju i to je to. I to je ono što njih čini sretnim, što sam ja uvek tu iza njih. Znači, ja bih nekako to znala da kažem, oni su brod, a ja sam njihov jarbol. To je to. Možda imao primjer i u porodici. Svi znamo tvoju ljubavnu priču i taj čuveni razvod kako se desio. Pričala si o tome u medijima i to možda njemu služi onako za nauk, jer je prolazio kroz to zajedno sa tobom. Pa se trudi da sačuva svoj brak, na to hoću. Pa, da, pazi, mi kad smo već krenuli da se nešto dešava između nas dvoje, on je bio i mali. On je bio i mali, ja mislim da još nije krenuo u školu. Da bi to naravno sad eskaliralo i tako dalje. Pa ne znam šta bi ti rekla na tu temu. Često znam da kažem, i to ću govoriti do kraja života, svako neka nosi svoj krst. Niko nije idealan, niko nije savršen, naravno samim tim ni ja. Ali neke stvari su mogle drugačije da se izdešavaju. Ne može neko da gine za svoga, a nekoga da, pa i mogu da kažem, boli uvo za to. E, to je ono što mene kao roditelja, kao majku, kao svekrvu prosto boli. Eto tako, mislim da se apsolutno razumijem. Da, ali opet, ajde da nekako apsolviramo tu temu. Koliko te je to, ta činjenica da si prevarena, da ovo usporavalo dalje u životu na tom ljubavnom planu, da ne prođeš ponovo isto, nekako ostaje taj pečat na duši? Pa dobro, ostaje naravno. Znaš ono kao i kad pogaču izlomiš i kad je sastaviš, prosto stoji rez i ništa ne može da je nadomesti. Da staviš i testo od ozgo i bilo šta i ne znam ni ja, prosto stoji rez. Pa nisam ja sad nešto da kažeš, ajde sad sam, krećem u neku novu epohu ljubavnog života, pa sam sad ja nešto pod stresom. Ne, nisam. Šta ti je Bog da, to ti je tako. Mislim, prosto se ono nekako saživiš sa tim. Imam to korenje iza sebe koje je naravno neizbežno, ne bežim od toga, nosim sve sa sobom i ono što je pozitivno, ono što je negativno i što je lepo i što je loše, prosto je sve to život. Jednostavno stoički sve to podnosim, guram dalje. Nekako bi rekla kao prava lavica ono što sam u horoskopu, rak lav sam u horoskopu, s jedne strane sam porodičan tip, da se stekne, da deca imaju, da ih ušuškam. Znaš ti, ja sam ti ona, ko ona mala koka, što pokupi sve ono ispod nje i samo da, ajde sa nama. Ja rekao, mogla bi, rekao, Žiko, da živimo u Australiji, a daj, rekao, da ako ikako mogu da pokupim jedno 30 svojih dragih ljudi da idu sa mnom za Australiju, e onda bi možda mogla da se odselim. Ovako nikako. Boga mi domaćice, stvarno si se potrudila za našu ekipu, ali mislim da je ovako ručak svaki dan kod tebe. E, što sam trebala ti kažem, ja sam osoba koja voli da ugosti. Baš volim da ugostim i volim da budem ugošćena. Naravno, pogotovo kad je moja matična kuća u pitanju zašto da ne, nisam žalila da otvorim škrinju, rojalovu škrinju, da stvarno postavim onako par excellence za vas. Šta to znači? To znači da je rojalova
jer Rijalovo posuđe pozlaćeno, naravno, kao što znači, ja možeš vidjeti ovo, Žiki. Žiko, izvini, bit će pretres pre nego što ga izađeš vani. Stolnjak je stvarno, naravno, prelep, kao što se da vidjeti. Neću da govorim stvarno o cifri koja je, zato što jeste skup, a zato što je srma pozlaćena. A dobro, stvarno voliš da uživaš u životu, to već vidim i nekako sve mora da bude, to smo rekli, pod konac, ali uživaš i u lepim stvarima. Video sam i u kući brojne sitnice. Pa znaš kako, ja sam esteta, ne znam kako bi ti to rekla. Znači, volim da, znaš, neko kaže, dobro, Nela, čekaj, stani malo, daj, stopiraj malo. Ja kažem, ali prvo radim zbog sebe. Pa onda zbog drugih. Jer meni je lepo i kad završim generalno kuću i kad je sve na svom mestu i volim da kupim lepu stvar i tako dalje. Nije to sad nešto wow, ne znam, slika preskupa i tako dalje. Ali volim da je toplo. Da kogod dođe kod mene da se prosto osjeti toplo, da uživa on, bar onoliko koliko uživam i ja. Slojiš onako za čeličnu lady. Nekako sa svom tom pričom koja je u tvom životu i sa druge strane, nedavno si gostovala u jednoj emisiji i pokazala i onu drugu tvoju emotivniju stranu. Kada je porodica u pitanju, to je nešto što ti je najbitnije u životu i ono čemu najviše težiš da bude savršeno, da bude dobro i da su svi zdravi. Pričala si o... Tako je, naravno, zato što smatram da jednostavno želim da budem u svoju porodicu iz jednog prostog razloga što ja vreme ne mogu da vratim, a porodice sve i svija na svetu. A ta emotivna strana tvoja, pretpostavljam da je porodica, evo, čim se pomene porodica, rodbina, roditelji, evo, vidim i opet suze u očima. Pa, znaš kako, jesam emotivna, jesam preemotivna, prosto sam takva osoba, volim da pružim, volim da dam, nekako sam osoba koja je mnogo srećna kad više može da priušti i da da nekome, naravno, nego da meni neko da. To je nešto što bukvalno meni ispunjava. A kad su tek moji u pitanju, onda sam tu stvarno neprikosnovena. Pa da vidimo šta si ti to još spremila, da vidimo to jelo. Osjeća se ovde miris sve vreme. Naravno, sve za vas, naravno. E, super si prohladilo, mlako onoliko koliko treba da bude. Evo, sad ćemo to da otvorimo, da donesemo u stvari. Kažem, pomenula sam tu emisiju gde si pustila suze. Jel često plačeš? Jel možeš onako da zaplačeš na svaku sitnicu ili ti treba? Pa znaš kako, kad sam bila svojevremeno sa ovom mojom malom u bioskop, Linica, moja unukica koja ima 6 godina, ono što mogu da kažem, kad sam bila da je vodim da gleda crtače u bioskopu, sramota me je, Žiko. Ja se rasprčem kad gledam crtani film. Što ti malo prekažeš lady, znači hladna. Vidi, ja sam, ponovo ću se vratiti na horoskop. Ja sam rak. Ja imam taj oklop. Ono što je u meni, to znam samo ja. A ono što prezentuje publici, kako god, prijateljima, rodbini, to je opet sasvim nešto drugo. Znači, u meni su dve ličnosti. A to je taj rak i to je taj lav. Porodični ručak će biti malo kasnije, s obzirom da je tvoja unuka, njegova ćerka u vrtiću, Snaja dole radi. Jeste. Ovo je sad samo za nas, a naravno, posle ide i teretana, valjda će... Kad se jede, pre ili posle teretane? Pa minimum mora 2 sata da bude, ako se ide posle teretane. Znači, prvo će biti teretana, pa će onda biti ručak. Pa, volje, tako je. Da, ali znaš da kažeš i koliko puta kažeš moja mama kuva najbolje, jel smeš da kažeš to i ženi? Pa, pazi, moja supruga i tekako kuva dobro, ali neke, ajde kažem, neke vrste jela koje ona sprema, to sprema zaista brutalno. Zaista. Pa mislim što da kaže. Pa da, kao. Ko će svoga ako neće svoj svoga da hvali, pa da. Ne, ali, naravno, ali da ne bude kuliš, znaš, ono šta da ponavljam, ali generalno jeste tako, zaista. Ne, dobro, da, ali kažem, ja sam već i rekla da Nataša stvarno... Ne, to smo čuli, nego, znaš, ono kao ipak kad svaki muškarac kaže moja mama kuva najbolje. Pa dobro. Jel ti to govorio bivši suprug? Da ne, kuva da, mama bolje od njega. I dan danas kaže, što se toga tiče, respekt, da sam sjajna domaćica, odličan roditelj, sjajna majka, to i dan danas čujem da i od drugih ljudi, naravno, i javno isto to priča, naravno, hvala mu na tome. Vidi, da ti kažem nešto,
Jako smo vezani, ja i moj sin naravno, obično kažu da je to neka neraskidiva nit između majke i sina. U ovom slučaju stvarno jeste. Što ne znači, na primjer, Žiko, da ovo sve što sam spremila može se tebi dopadne ili ti ne dopadne. Ja nemam problem. Ukusima ne valja. Naravno, ukusima ne treba raspravljati, ali da ne bi raspravljali, najbolje je da mi polako počnemo da se sluši. Domaćice, evo, mi smo tu. Izvolite. Izvolite. Da vidim šta ćemo reći. Sljedeći put kad budeš došao... Zaseckam sam, kako ćemo... Sljedeći put kad budeš došao, spremat će moja supruga. Može tako, pa da vidimo, da oceniš ti. E, tako je. Evo možeš i sa ovdje. Pa divno ti ovo meso, samo se odvaja. Pa sad, kad si mi već rekla da seckam sam, ja sam seckao. E, dobro, ništa, ovo smo rekli da nosimo. Tako je. Nosi, Žiko, ako ti je, što kaže Oliver, za poneti ako ti je šef nosi. E pa, gospođo, prvi zalogaj, pa da probamo. Valjda ćemo proživjeti, poslije imamo još nešto da odradimo. Nećete ni otići. Savršeno. Savršeno. Lepo. Mm. Možda se udaš. E, mogu. E, to mi je najbitnije. To da mi nisi rekao, ma ne bi bilo ništa od mene. Hvala ti naravno puno. Evo čuvena snajka. Samo da se javimo, ljubavi. Ćao. Idemo. Da te ljubnemo. Odo smo. Ajde. Baj. Ćao. Vidimo se. Čekaj, kokice. Snajka. Jel to snajke koje ostavljaš sve sad snajke? Sve. Sve snajke. Sve u njenim rukama sada. Kuća je na snajke. Sve. Čekaj, to je ta čuvena tvoja kuća na tri sprata, koje se... Četiri, a? Skrati smo ti jedan sprat. Yes, o kojoj se mnogo priča. O kojoj se mnogo priča. Pa ne znam šta je čudno da pevačica ima kuću na tri sprata. Četiri. To je ono što sam ti ja pričala malo pre. Da sam u vrijeme kad sam trebala da budem pametna, bila sam pametna, prištedila, naravno, radila. Niko me nije finansirao. Znači, ne mogu da... Nisam od onih koji kažu imala sam sponzora. Sama sam se hranila, sama sam se oblačila i mnogo sam srećna, Žiko, zbog toga. Jesi više para potrošila na garderobu ili na kuću? Vidi, tu je. Tu je negdje, mogu ti reći. Pa, vidi, svaka žena, znaš, ono, prosto voli da pazari i onog trenutka kad kaže više neću, veruj da laže. Znaš, ja na kontu toga često znam da kažem da sam žena, baš što se toga tiče, ne treba baš puno verovati, ali naravno uložim i u kuću. Jel snajka radi nokte? Naravno. Jel dolaze koleginice? Snajka, šminka. Jel dolaze koleginice ili ima ono kao, ma šta ću ja sad kod njene snaj? Ima, kako da ne, pa ona je radila u Grandu. Pa ona je radila u Grandu. Posle kad se porodila po drugi put, naravno, sad ima i neku svoju priču, svoj biznis, tako da sama krči put, ono, da ti kažem nešto, jako je vredna, jako je radna, razumeš me, i nekako je stvarno Bog pogledao i smatram da Bog kvalitetne, dobre ljude i tekako pogleda i daj mi još više samopouzdanja da budu još bolji u svemu onome što rade. Ništa, teretana, a? Naravno, idemo, da se malo razgibamo, ono što bi se reklo. Čekaj, ovako svaki dan ili samo sad pred kamerama? Znaš kako je, ona inače ne ide. I dođi ovde. Znaš kako, ona inače, kako se zove, ne ide u teretanu, ide samo kad tamo neko snimanje i tako. Inače da ide, ona bi znala sve kako se zna, koje se vežbe, kako radi, tako ne bi da trebao ja, razumiješ? Vidi, ništa nije tačno što je rekao, kunem ti se. Svi me znaju ovdje i svaku spravu znam. Je, stvarno na stranu. Naravno da sam aktivna, nisam godinu dana. Imam, znači, zavrazan. Hoće, koga tu neće svoj. Da, izgleda. Imamo pauzu svi ono porodično treniramo i to sve. Imamo pauzu kad je letnji period u pitanju. Zašto? More, tu, jedno, drugo, treće, planina, Zlatibor i tako dalje. Baš smo onako, što bi se reklo, ono, aktivni maksimalno. Tako da nam i teretana ne treba, lepo je vreme, košutnja, kada, cigali i tome slično. Ali, boga mi, sad kad krene zimski period, 6 mjeseci. A to mora zbog sebe ili zbog posla? Ja hoću zbog sebe.
Dobro, on ima mišiće zbog posla. On ima mišiće zbog posla. Meni ne trebaju mišići, meni treba samo zategnutost, razumeš? Izvini, imam 55 godina. Ja sam preponosna. Ja sam preponosna. Ja šalim se, naravno, generalno muzika... I zbog zdravlja, pazi, jest. Ali prvenstveno ono što ja, zdravlje na prvom mjestu. Dobro, muzika se gledala i kad si ti počinjala i mnogo pre toga. Ali se tada i slušala, Žiko. Tad se i gledala i slušala, a sad se više gleda nego što se slušala. Dobro, ti kad si se pojavila sa svojim atributima prirodnim, malo ko je mogao da ti stane na crtu. I dan danas se priča, i dan danas se pominju tvoji atributi. Pa jeste. Mislim, šta ti kažem? Zahvaljujem prirodi, Bogu i naravno svojim roditeljima što jesam, u stvari kakva jesam, što taj finansijski trošak nisam morala da uložim u sebe, ali često postavljaju pitanje, evo, ja bi sam stvarno javno da kažem, znači, ljudi, ništa nisam radila na sebi, naravno, što ne znači da neće, nekako me život naučio da nikad ne kažem nikad i neću. Šta, hoćeš veće grudi? Ne, za sada ništa nisam radila. Otkud znam šta se može desiti s Žikom, da li me razumeš? Nisam nešto ljubitelj toga, u ovom trenutku i sada mogu da pozdravim korekciju nosa i ušiju i to je sve. Vidim kako i ovde muškarci reaguju na tebe kad si bila na ovim spravama, gledam kako bace onako oko, uvek je bilo tako. Izvini, pa treba, Žiko, jel treba ili ne treba? Treba, nego kažem, uvek je bilo tako. Pa naravno, uvek je bilo tako, naravno, ja od muških, veruj mi, ja ne mogu da živim. Ja stvarno ne mogu da živim, ali ja se nosim sa njima. Ja se super nosim sa njima. Od kad znam za sebe nekako taj odnos muškarca i u ovom slučaju mene, celog života je bilo fama, šta, kako, pa sam čak i nedodirljiva. Nikad neću da zaboravim kad sam ulazila u taj grand. Saša Popović kaže, Nela Bionić, a Nela Bionić je nedodirljiva i tako dalje. Mislim, naravno, hvala mu na tome, jer to je za mene jedno veliko plus u životu, pogotovo u poslom kojim se bavim, gde je muzika u pitanju, gde svi mi znamo šta možda neko tamo radi da bi došao do nečega. Ja nisam iz te priče. Nekako se tu ne snalazim. Ja kad želim i kad hoću, ja idem srcem. Kako ti gledaš na to, dete razvedenih roditelja? Kako gledaš na to i da li bi mogao da zamisliš da neki muškarac uđe u vaš život? Pa dobro, mislim, Naravno da... Ja znam da, ja znam to, ali čisto da proverim. Ali u prirodnom životu ona već ima svog partnera sa kojim... deli život, ali hoću ti kažem... I nikako da ga predstavi javno, izvini. Pa dobro, ona tako želi. Vidi, doći će moment. Doći, da. Doći će moment. Evo Nataša Đorđević se udala posle koliko godina. Ja sam bravo, mnogo sam srećna zbog toga, majke. Znači, ja sam s Natašom mnogo dobra. Ne, što se same tiče udaje, naravno da nikad ne. To, mislim, stvarno, na papiru ne. Možemo i da živimo, i da putujemo, i da zajedno, i tako dalje. Papir i te stvari. Nešto, da vozite brodiće, da voziš jahticu, da voziš... Naravno, to bez dalje. Sve volim da vozim. Vazi, sve volim da vozim, razumeš me? Tako da, video si onaj snimak. Opasan si, opasan si. Nemaš niko, sve znaš. Tako si došao spremljen, mogu ti reći da si me fascinirao. Ali neka, tako i treba, naravno. Ništa, za sam kraj da te pitam ono naše čuveno pitanje, da li je lako biti Nela Bionić? Ja se nosim sa tim. Ja uživam u tome i ja se nosim sa tim. Ja sam do skoro bila privatno Mijanović Danijela, dok se nisam razvela. Kad sam vratila svoje prezime Bijenić, naravno, a to niko nije osetio zašto. Jer ja sam od prvog dana kad je strada u pitanju, nosim prezime Bijenić, znači to faktički ljudi ne znaju. Ali svojevremeno sam pričala. Pre nastupa na sceni sam Mijanović Danijela, a na sceni sam Nela Bijenić. I takako se znam nositi sa tim, uživam u tome. Volim da se slikam s ljudima, nisam od onih koja beži od toga, volim da potpisujem, volim da me prepoznaju i veruj mi, mnogo sam stvari u životu završila zato što sam ja Nela Bijenić.